Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Cegir. Ja se danas nalazim na predivnoj pijaci u tržnom centru Novi Beograd i hajde zajedno da vidimo šta su nam predivni proizvođači pripremili za danas. Uživajte! Kada dođem na ovu divnu pijacu, onda definitivno dolazim kod naše drage Sneže. Nije samo meni draga, nego pišu i naši dragi gledalci vole da vas vide ovde, pogotovo oni koji kupuju svakodnevno kod vas. Ako ne svakodnevno, onda su sigurno za vikend kod vas. Snežo, kako ste? Dobar dan vama, vašim gledalcima. Pa, ja volim da kažem, Bogu hvala, dobro sam. Što se nadam da ste i vi. Dobro, mi ja smo definitivno, pogotovo kad vidimo taj vaš lep osmeh, iskren, to je to apsolutno, nama je dan ulepšan, ali ste nam ulepšali dan i sa vašim divnim proizvodima na tezgi, dakle imate prelepe trešnje i imate prelep paradajz. Dakle, naš domaći paradajz je stigao, tako da možemo da se pohvalimo sa fantastičnim mirisom, evo pre nego što se uključila kamera, ja sam rekla snimatelju, molim te pomiriši, gledaj kako je lepo. Tako je, Tamara, trešnje su već odavno, sad malo vremenski uslovi sve to kvare, tako da će biti mnogo kraće nego što bi inače bili, a što se tiče paradajza, da, i prvi paradajz je već na tezgama, na našim tezgama, tako da... Dobro, jedva su čekali, pretpostavljam, naši dragi sugrađani, vidimo i krastavac i paradajz, to je nekako omiljena letnja salata, to je ono što nas rasladi, izvadimo iz frižidera paradajz i krastavac, stavimo malo luka, nekog sira i to je apsolutno dovoljno. Gotovo, to je pun obrok salata, da, jedva su čekali, bilo on sakran, Snežana, kad će paradajz, kad će... Tako da to je sad krenuo u minimalnim količinama, ali kako sunce bude, nadamo se da će sunce da ogre konačno i bit će to u većim količinama, tako da leto... Posle kiše dolazi sunce, mi ga očekujemo, tako da se nadamo i ostalim proizvodima da budu lepi. Vidimo, trešnje su perfektne, svi hvale ovde na pijaci. Pretpostavljam da se one sad najviše kupuju i dečica kad ih vide, najviše ih vole. Tako je, trešnje su najprodavaniji proizvod, s obzirom da... Kažem ponovo, opet kiša ova, bila bi one mnogo slađe, nije to taj slast koje treba da bude, mada potrošači, kupci kažu, jo, jako su lepe, slatke. Kvalitet je izuzetan, evo vidim. Ne, ja znam da one treba budu mnogo slađe inače, s obzirom da vremena dozvoljava, nema sunca, ne mogu da budu slatke, ali bit će. Evo, postoji želiš agarepu, hoćete ovu? 150. 150. Može. Kasnije. Ništa. Kasnije će da se vrati, neće da nas ometa. Vidimo, šargarepa je fantastična. Sad ćemo malo sa voća da pređemo na povrće. Ovo je mlada šargarepa koju najviše ovde ljudi vole da dolaze da kupuju baš ovakvu sa lišćem. Ne znam šta rade sa lišćem, to ćete vi da nam kažete. Da, šargarepu najviše voli, jedva čekaju to proleće, tu prvu mladu šargarepu. I mislim da je ja prva donesem uvek u pijaci. Kod šargarepe ne konzumira se samo koren, već i list. List inače koriste čorbice, ali jako je praktičan i koriste ga za kao lek, kao čaj, recimo za bakterije u mokraći, pogotovo ešerihiju. Sad, ja nisam lekar, ali govorim iz prakse zašto kupci kupuju. Kao što kuvaju peršun, tako kuvaju i list. Kažu da to idealno deluje za ešerihiju pogotovo. Pored svih ovih divnih proizvoda, naravno, imamo matovilac i imamo rukolu. Koliko je teško da se matovilac i rukola gaja u Srbiji ili je to vama ide od ruke na jedan jako jednostavan način? Pa znate kako, ako uložite dosta truda, ništa nije teško. Ništa nije teško. Sad malo zavisi i način. Vidite, moja rukola je malo više bušna, malo je bubice. Mi ne praktikujemo baš to korišćenje tih hemijskih preparata, pa pustim dokle može, dok je to izvodljivo da se vidite kako je bušna. Ili imate plastenike generalno ili notke? Sve je u plastenicima. Ove godine, zbog vremenskih uslova, zbog vazduha, tog svašta nečeg, sve je pod plastenicima. Da li je teško sada kad vidimo ove vremenske uslove i šta je poljoprivrednika zadesilo ili tako sa neba? Da li mislimo da je fabrika pod otvorenim nebom jedna od najtežih fabrika? Pa ste se zato odlučili upravo za plasten. Tako je. Poljoprivreda je najteži oblik zarade. Pogotovo ako uzmemo u obzir da trenutno nama je najveći problem radna snaga. Nedostatak radne snage je
nama najveći problem. Vi morate da ste ovde na pijaci, pa sigurno jedno 6 do 8 sati, nema ko da radi kod kuće, kada dođete s pijace takođe morate da pripremate tu robu za sutra. Takođe je jako bitno da donesete svežu robu. Da li to znaju mušterije da cene i da li zbog toga imate i toliko ljudi? Znaju, i te kako znaju. Znaju da je kod mene uvek sveže i znaju da, već sam u nekoj emisiji sigurno rekla da to su potrošači još od baki i deke. Suprugi baka i deka su ovde dolazili, baka 46 godine bio na ovoj pijaci, tako da su ti potrošači, pa njihovi potomci, znači njihovi unuci, ima po 5 generacija koji dolaze na istu tezgi i moram da vam kažem da kažu da je taj spanač kad su oni bili deci dolazili i sad njihovi unuci kad jedu, da je to isti ukus. Ja mislim da je to vama onako najlepši kompliment, da vam bude puno srce kada to kažu. A da li je bilo teško kada ste vi došli ovde na pijacu posle bake, kada su krenuli da vas upoznaju, pa eto mlada žena, opet nije to baš toliko lako. Znamo da svi volimo da kupimo na pijaci od neke bake neki proizvod i najčešće kad dođemo na pijacu onako vidimo neku baku pa želimo. Naravno, ja apelujem na sve, pogotovo kada je zima, kada vidimo na pijaci neku baku da što pre proda svoje proizvode, da ode kući, da se ne smrzava. Jeste, no, jako je bilo teško, ali koliko jeste, toliko i nije. Moj suprug je sa bakom dolazio dugo, da. On je bukvalno od maleni dolazio sa bakom, tako da su ljudi već njega poznavali i onda je on mene uveo samo u sve to. Ali prihvatili su vas? Da, jesu. Zaista su me tako na prvu loptu toliko dobro prihvatili do dana današnjeg. Sad, da li sam imala u tome sreće ili... Energija. Definitivno se energija osete. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u Savet nutricioniste. Tanja, dobar dan, danas pričamo o jednoj vrlo ozbiljnoj temi, ja bih rekla, to je insulinska rezistencija. Šta je zapravo to i zbog čega ona bitna sada u 21. veku? Izabrali smo ovu temu upravo zbog njene aktuelnosti. Reklo bi se da u poslednje vreme postoji epidemija ove bolesti ili možda bolje da kažemo poremećaja, nije baš konkretno bolest u pitanju, ali je poremećaj koji može da vodi u ozbiljne bolesti. O čemu se radi? Insulinska rezistencija je metabolički poremećaj gde naše ćelije ne reaguju na insulin. Praktično, insulin ne uspeva da obavi svoj posao, a to je insulin, hormon pankreasa, nam pomaže da glukoza uđe u ćelije i da se kasnije metaboliše i da ode na mesta gde je potrebna. Praktično, taj proces se ne dešava, dolazi do povećane količine glukoze u krvi, koja opet naknadno izaziva dodatno lučenje insulina, stvara se jedan začarani krug iz koga se telo teško oslobađa. Ukoliko to duže traje, može da dovede do određenih bolesti, pre svega vodi u predijabetes, dijabetes i druge poremećaje i treba na vreme reagovati. Napomenula bi koje su osobe rizične da obole, odnosno da dođu u ovu situaciju. Prvo, osobe koje imaju genetske predispozicije, osobe koje su gojazne, zatim osobe koje se slabo ili nikako kreću, znači koje imaju sedentarni način života. Takođe se dešava kod sindroma policističnih jajnika, to je jedan od faktora rizika, i takođe Cushingov sindrom. I kod određenih hormonalnih terapija može vremenom da izazove. Još jedna stvar koju bih napomenula, postoje studije koje dokazuju da kada žena ima insulinsku rezistenciju, da bi to moglo biti i faktor rizika ili mogući uzrok za neplodnost. Ovo govorim zbog možda mladih žena koje imaju taj problem, da provere da li imaju insulinsku rezistenciju i da možda nekom dijetoterapijom i pravilnim merama reaguju na vreme.
Inače, sama dijagnoza da bi se postavila, naravno trebalo bi da se obrate endokrinologu, rade se analize iz krvi, osim što se proverava glikemija koja ne mora uvek da bude poremećena, važno je uraditi i insulin na tašte, važno je uraditi glikozilirani hemoglobin, to je onaj takozvani tromesečni hemoglobin gde se vidi prosek glikemije u zadnjih 3 meseca. I eventualno se radi test opterećenja glukozom ukoliko se sumnja. Neki od tih parametra ukoliko su poremećeni može se dijagnostikovati. Kada je terapija u pitanju, ono što je najvažnije o čemu danas pričamo, ne bi trebalo nikako odvajati dijetoterapiju i fizičku aktivnost. Jer fizička aktivnost izuzetno doprinosi, da kažem, poboljšanju ili izlečenju od ove problematike, jer praktično utiče na bolju metaboličku funkciju. S druge strane, dijetoterapija je slična kao kod dijabetesa. Važno je da se osobe obuče koje su to namirnice koje imaju nizak glikemijski indeks, znači ne podižu naglo nivo šećera u krvi. To su namirnice koje su, na primjer, žitarica punog zrna, proizvodi od žitarica punog zrna, zatim voće, povrće, zbog sadržaja biljnog svojih vlakana, isto tako ne utiču na nagle skokove glikemije. I važno je reći da svi obroci u toku dana treba da budu porcionisani, da postoje 3 glavna obroka, 2 do 3 užine. Važan je čak i 1 obrok pre odlaska na spavanje, isto kao kod dijabetičara, sa nekom minimalnom količinom ugljenih hidrata. Praktično svi ti obroci trebaju da sadrže malu količinu, ali ravnomernu količinu ugljenih hidrata, da ne bi opterećivali pankreas. Ta mera i fizička aktivnost mogu izuzetno da poboljšaju stanje i najčešće se dešava u praksi da posle par meseci tretmana da se vrednosti vrate na normalu i da problem se praktično reši. Kažete za rekonstruisanu pijacu, vidimo, fantastično je urađena, idu topli dani, mnogo nam znači što je pijaca ovako urađena. Jeste sad malo hladno, možemo slobodno da kažemo, od klime, ali eto, kada je zima, nećemo se više smrzavati, kada je leto, bit će apsolutno prijatno i lepo i za vas, i za proizvode, i za mušterije. Tako je, sve pohvale. Ja moram da nagovestim sve pohvale za tim ili ko već učestvovao u tome, ja konkretno ne znam, ali pijaca nam je predivna. Što se tiče klimatizovana je, onda je zamenjene su konstrukcije, vidite, imamo vrata, pod, imamo toplu vodu. Oko higijene dosta toga preduzeto, sad koliko je moguće s obzirom da je ova pijaca i da to se i blatnjava roba i prljava, ali je mnogo, mnogo zaista toga urađeno. Ako uzmemo u obzir da je to proteklih 30 godina sigurno ništa nije ulagano, mogu slobodno da kažem da bukvalno se jedan prozor nije zamenio proteklih 30 godina, a prošle godine i polovinom ove, vidite. Dobro, vidimo zadovoljstvo na vašem licu, vidimo zadovoljne kupce koji ulaze. Čini mi se da od kada se sredila pijaca da je veća prodaja. Jeste. Ja vidim da su to dosta nova lica koja, recimo svaki dan, 20 godina sam ja ovde i poznajem lica koja prolaze. Međutim, vidim dosta novih lica i mislim da je to razlog, svako napomene, pa ovo je nepravedno, kao mnogo je pijaca lepa i dobra. Naravno, možda i ne znaju kako je ranije bilo, nažalost nije bila ni lepa ni dobra, moram da kažem. Nije bila, ali da. Ali sada je sve pohvale još jednom i jako smo zadovoljni i mi i sami kupci. Mislim, dobro, sve u proizvode interesu, to mnogo znači. Da, ali sve sa jednim ciljem, sve u interesu približavanja kupaca, da se kupci vrate iz hipermarketa pijacama. Se vraćaju polako. Da.
ste zadovoljni? Vidimo osmeh kad sam vas to pitala, bilo vam je puno zadovoljno. Jesam, zaista. Nebitno da li na moju, na drugu tezgu. Uglavnom vidim dosta novih ljudi, vidim da je pijaca puna. Naravno da sam zadovoljna, i tekako. Pa ko ne bi bio, prosto. Mislim da je ljudima mesto, voće i povrće se kupuje na tezgama svaka čast. Odlazim ja u prodavnice, u hipermarkete za stvari koje se kupuju. Kupuje se šećer, kafa na tezgi, prosto voće, povrće, kupujemo na pijaci, treba sve da ima svoje mesto. Zbog čega, Snežo? Ja moram da se obratim našim dragim gledaocima, to ne radim u svakoj epizodi, ali često radim, zato što nam garantuju jedino naše drage gradske pijace da proizvode od pravih poljoprivrednih proizvođača, naših vrednih ljudi, u ovom slučaju od Sneža do naše trpeze, proizvod prođe, tačnije pređe za samo 24 sata, čak nekad i manje. Čak ni tako je, čak ni toliko. Recimo, evo, banalna tikvica, krastavac, mi smo sinoć pred mrak, negdje u 7 sati brali. Ona je već jutros u 6, pre 6 bila na tezgi, ta roba. Znači, apsolutno vitamini, minerali, sve sačuvano. Sve, tako je. Dok to, kad se na veliko daje u hipermarkete, znači ono, prvo mora nekoliko dana se skuplja, ne može to odjedno se nabere i ode u prodavnicu. Znači, prikuplja se nekoliko dana. Samim tim, kod njih mora sigurno da u hladnjače, magacini, to se razveze od radnje do radnje. Govorim sad kako ja mislim da je tako. To ne znači da je sigurno tako. Pretpostavljam da su ljudi to prepoznali i da žele da se vrate i da pomognemo na neki način našim poljoprivrednicima da ostanu na svojoj zemlji i da prošire proizvodnju. Zašto da ne? Evo, bili smo na Palilulskoj pijaci, pa Nataša Divna koja je počela da proizvodi rukolu i koja je počela da proizvodi šparglu. Špargla joj se izuzetno pokazala i ona želi da proširi svoju njivu, tačnije taj zasad rukole i šparglu. I da bude, da podigne na viši nivo. Zašto da ne? Eto, pokazala je da to ljudi vole i to je to. Da li i vi imate tako neke slučajeve? Neki proizvod probate i onda vam se učini da je on izuzetno dobar za prodaj? Uvek, najčešće tako. Tako je bilo i sa mnom i s rukolom, pogotovo sa rukolom. To je bilo pre 12 godine, bilo je pojam. Recimo, ja sam iz Italije to prvo, da, iz Italije to prvo seme dobila od roditelja. Prvo, ni ja nisam znala kako je, pa sam tako bukvalno po 100 grama da je se odnosila. Međutim, ovdje moram da kažem da su ljudi znali šta je to. I tako sam proširila, tako da sad i na veliko daje. Prosto mora da se zadovolji to tržište. Znači, ponuda i potražnja je jako bitna. Pratite šta kupac traži, šta kupci vole. Znate, ne možete da donesemo samo krompir, a pritom volimo da pojedemo i tikvicu i šargarepu, naravno, tako da vi ako proizvodite, onda morate od svega malo, od svega po malo, naravno, nešto propadne, ne možete 100% da sve što posijete, da sigurno da će to stići do tezge, nikako. Nekad i 50% ne stigne do tezge, naravno. Ali ipak osmeh uvek na licu i to je apsolutno dovoljno da se prodaju svi ovi divni proizvodi, pored kvaliteta ovih divnih proizvoda. Za sam kraj, Snežo, je li dolaze na pijacu sa cegerom ili ipak traže kese? Nažalost, moram da kažem, traže kese. Zaborave ceger kod kuće ili navika? Da, nemaju naviku da ponesu, tako da traže. Inače, mada ja budem malo i bezobrazna, kažem, a što niste poneli, ali ne. Evo, ja ću sada kažem mojim dragim gledalcima, nosimo cegere kako bi sačuvali životnu sredinu i našu okolinu. Snežo, za sam kraj, ja se vama od srca zahvaljujem. Želim naravno srećan rad, lepu prodaju, sreću u proizvodnji, ono što ste želeli da se ostvari, da ogreje sunce, da nam bude svima lepo. I eto, to bi bilo to za danas. Naravno, i vi da pozovete sve gledalce da dođu ovde na vašu divnu pijacu. Hvala vama i vašim gledalcima i naravno dođite na našu predivnu pijacu. Jako je lepa, ima, sve vam je sveže, pogotovo sad kad je leti, kad je napolju toplo, ovde možete na miru. Toliko su lepe tezge. Hvala puno, Snežo, još jednom. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci, a vi ostanite uz program Agrotelevizije. Prijatno!